Danas, gospodine Toliću, obeležava vaša firma 57 godina rada. Nije malo, rekao bih, preduzeće od strateškog interesa za grad i često prema vašim izveštajima, i to je naravno zadovoljstvo svih nas koji živimo u ovom gradu, da poslujete pozitivno, pa kad to kažemo, evo da čujemo i neka vaša obrazloženja, planove i tako. Da, nekad se govorilo 57 uspešnih godina, tako su govorili nekad. Iako nije bilo nekih velikih uspeha, ali ja stvarno moram da kažem bez neke lažne skromnosti da su stvarno zadnje naše godine vrlo uspešne, da smo došli do visokog mesta na toj nekoj lestvici srpskih javnih preduzeća. Jedno smo stvarno od najboljih preduzeća u Srbiji, poslujemo vrlo stabilno, pozitivno, vrlo smo dobro tehnički opremljeni, radimo 10 komunalnih delatnosti kao ni jedno, ali bukvalno ni jedno preduzeće u Srbiji, sa sve manjim brojem radnika i eto, nekom dobrom organizacijom, tom tehnikom, već ne znam ni ja kako uspevamo stvarno da održimo taj nivo i higijene i lepotu naših zelenih površina, bit će toga još, trudimo se da svake godine nešto dodamo. I moj lični utisak je da Pirot izgleda sve lepše, pored svih ostalih infrastrukturnih radova koje izvodi lokalna samouprava, direkcija. Meni Pirot svake godine izgleda lepše i sami ste svedoci da je puno turista, da dolaze ljudi, da im je Pirot interesantan, da imamo određene brendove. Tako da, eto, kada prođe i koridor, pa i onaj gaz koji je najavljen iz Bugarske, Pirot postaje jedna divna lokacija za život. Statistike kažu da smo i po primanjima u prvih 10 opština u Srbiji, tako da trebamo valjda biti zadovoljni. Ja lično jesam zadovoljan onim što i mi radimo i što radi uopšte grad i ostale kolege i ostale javna preduzeća, i Pirot izgleda po meni lepo. Koliko je bio ukupan obrt kapitala u prošle godini i da li je bilo ostatka? Da, mi smo imali prihode od 275 miliona, dobit nam je 9 miliona, što je, eto, za malo pa opet na dvocifrena, imali smo neki veći otpis. Ja sam zadovoljan i to je 15. ili 16. već godina u nizu kako iskazujemo pozitivne rezultate na kraju fiskalne godine. U zadnjih godinama je dobit bila dosta velika, i 10, i 15, i 16 miliona, a ove godine, te 2017. 9 miliona sa investicijama od 42 i nešto više miliona. Eto, i to pokazuje da je godina bila uspešna. Ostvarili smo sve ono što nam je lokalna samouprava kroz naš program zadala. Trenutno radimo izveštaj o radu, to će biti na prvoj narednoj skupštini. Ja očekujem da i odbornici budu zadovoljni, da imaju sličan pogled kao ja, da konstatujemo da je komunalac radio dobro i da se taj izveštaj usvoji. Svakako, vaš rad se ne može sakriti. On je uvek na očigled svih nas koji živimo u ovom gradu. Ali kao prvi čovek ove firme, pored svega ovoga o čemu ste govorili, da li postoji još nešto što biste bi želeli, a trenutno toga nema? Pa dobro, sad, puno toga se želi, ali nekad je ne ostvarimo mi. Ja nemam neke prevelike želje da ih ne možemo ostvariti. Mi imamo dovoljno sredstava i evo prilike da se zahvalim ljudima koji nam uredno plaćaju svoje račune. Mi imamo dovoljno mehanizacije, imamo dobru mehanizaciju, imamo realne programe. Ono što, eto, bih želeo da se desi, što je trenutno stvarno van ove priče, kada pričamo o lepoti Pirota, to je ona naša dole pijaca, zelena pijaca u Tijabari, koja je takva kakva je, bez obzira što smo mi pokušali da je puno puta uredimo, da nešto prepakujemo. Napravili smo i jednu zatvorenu pijacu koja nažalost nije zaživjela, ali eto, razmišljamo o tome da se u toku ove godine uradi projektna dokumentacija, da eventualno naredne godine se dole nešto uradi, da i taj deo bude lep, da se uklopi u lepu sliku o
Pirotu. Eto, neka bude to neka želja moja za dešavanje u 2019. Dosta toga će tu zavisiti od Zavoda za zaštitu spomenika, pošto je taj prostor pod njihovom ingerencijom, ali verujem da u dogovoru sa njima može da se uradi neki lep projekat i da dole dobijemo jednu lepu pijacu. I sam još jedno pitanje. Da li ima naznaka da se ona davnašnja želja, s obzirom da imate zabranu zapošljavanja, a odliv kadrova postoji, da se u tom smislu koja se uspešna preduzeća ipak na neki način odobri kontrolisano zapošljavanje prema realnim potrebama? Ja bih želeo da se to desi, dakle, to pitanje je više za vladu Republike Srbije nego li za nas. Ja bih želeo da se to desi, jer smo mi od 192 radnika došli do 163, dakle, 30-ak manje, vrlo je teško napraviti dobru organizaciju sa tako malim brojem ljudi za 10 komunalnih delatnosti, ali ja se nadam i očekujem da nam se ukine ta zabrana i da se pozitivni, dobri, dobra preduzeća oslobode te zabrane i da im se dozvoli da slobodno rade, posluju i valjda će to biti u 2019. kada je ova pijaca o kojoj smo pričali.